temperatura, nema se znojiš, nema ti vruće, nema ti labno, ništa. Bela traka, sve, ovo će sve bude belo i ovde je ovako, do ovde. Da, da, neće ide ovako, belo do ovde i onda bela traka ovde preko sredinu i onda je, to je to, završeno sve. Znači više ovako traka, ovako kreće. Ko je? Ovo ne, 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 tako je stiglo. Kako se zove, tako su je vozili na trke. Tako je bila sa Rapsol znak, je bila na trku, Rossi je vozio. Ne, ne, održava isto. Isto sve. Da, da. I ovaj održava isto, tu je kompresija motora ga drži. Ne, ne. Ne, ne, dobar je. Reče ni, reče pale, mora, čale imam, moram i ja. Ugledam.
za dva svetla idemo desno kod mene. Za dva svetla. Jedno, sa ovo tri, na treći. Dobro. Gasi ga, da ga staviš u korpu. Da stavimo veliko će ti smeta. Gasi.